skidanje overavanja zdravstvenih knjižica skida odgovornost sa bolesnih ljudi da jure neke svoje poslodavce, da li su im uplatili staž ili nisu uplatili staž. To treba bude odgovornost države da juri poslodavce, da li su uplatili staž ili nisu. Svako ko je državljanin Republike Srbije, po ustavu našem, ima pravo na besplatnu zdravstvenu zaštitu i nema potrebe da se ta zdravstvena zaštita uslovljava praktično time da li je knjižica overena ili nije. Ljudi kažu plate, ja ne verujem da su plate osnovna stvar. Ljudi su siti haosa u kome živimo. Mi nemamo nikakvu pravnu zaštitu, pravnu sigurnost. Sistem vrednosti zahteva da stalno nekog potplaćujete, da jurite neke veze. Može da vas reketira ko kako hoće. Ako hoćete da napredujete, nema veze koliko znate, nego je bitno u kojoj ste partiji. Znači, ljudi beže od tog haosa. Zato odlaze. Ja sam uverena da kad bi mi uveli red u ovu zemlju i kada bi ista pravila važila za sve, da bi se dobar broj njih vratio. Para ima. Izračunali smo. U Dosta je bilo smo izračunali da novca u budžetu ima dovoljno i za pristojno zdravstvo, i za pristojno školstvo, i za pristojnu socijalnu politiku koja nam je neophodna. Jedino što je potrebno jeste da prestajemo da bacamo novce tamo gde ne treba da se troše, gde na neke stvari koje nisu prioriteti, i da zaustavimo krađu. Što kaže moja kuma, kako to nema para, a stalno se krade. Pa šta se krade ako nema para? A mi znamo da Srbija pati od velike korupcije. Partokratija nam je odnela državu. Ogromne količine novca se prelivaju iz budžeta u partijske i neke lične džepove. Milijarda evra godišnje odlazi na partokratiju.